Koalicija SPS, Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije, čija parlamentarna lista nosi naziv Ivica Dačić, premijer Srbije, održala je konvenciju u jagodinskom selu Bukovču, gde se, kao i u svim ostalim selima, predstavio tim ove koalicije, koju u Jagodini predvodi Dragan Marković Palma. U ovom timu je i veliki broj uglednih lekara, jedan od njih je i najpoznatiji jagodinski neuropsihijatar, dr. Radojica Antić. Mogu da kažem da je rad zdravstvenih radnika vrlo težak, naporan i odgovoran. Pogotovo u ove zadnje dve godine, kada je zavladala ova pandemija koja vlada celim svetom, i verujte da to još uvek traje, a ja kao i učesnik koji sam i radio više puta u COVID bolnici, a i dan danas radim kao konsultant, mogu da vam kažem da je to vrlo teško, naporno i odgovorno. Radilo se danonoćno, radili smo vrlo profesionalno po propisima Ministarstva zdravlja, po protokolu, tako da je naša uspešnost, nadamo se, na dobrom nivou. Ova koalicija ima jasne odgovore, jasne ciljeve i jasne rešenja, rekao je predsjednik jagodinskih socijalista Goran Milosavljević. Naša koalicija koja se predstavlja vama, SPS, Jedinstvena Srbija, je uvek imala jasne odgovore, jasne ciljeve i jasne rešenja na mnoga pitanja koja su se nalazila pred građanima Srbije. Mi danas jasno kažemo da posle 3. aprila želimo da Ivica Dačić bude premijer Srbije. I zato je naš slogan Ivica Dačić, premijer Srbije. A zbog čega? Mnoge političke partije i mnoge koalicije će vam do 3. aprila donositi svoje programe, neke na više strana, neki programi na manje, ali jedina koalicija koja pored pisanog programa taj program možete i da vidite, to je koalicija SPS, Jedinstvena Srbija. Jer njen program, njen pečat je Jagodina. I sve ono što je Dragan Marković Palma radio u Jagodini, to je program već godinama naše koalicije. I zato se naša koalicija i održala toliko godina. Mora da se zna ko je domaćin u kući, u gradu i u Srbiji, izjavio je predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma. Želim na početku da vam kažem da sam ja 95. godine proglašen za menadžera Jugoslavije u oblasti privatnog preduzetništva u konkurenciji 1500 privatnih preduzetnika u Jugoslaviji tadašnje. Ja sam tada, a i sada, možda najbolji menadžer, ali zašto sam najbolji menadžer? Zato što imam i najbolji tim u Evropi koji sa mojih pleća. Moje je da predlažem, nekada to što ja predložim oni bace u korpu, nekada prihvate, ali u poslednje vreme ne ide ništa u korpu. Znači da sam imao dobre predloge. Nama trebaju poslanici da se bore za dobre zakone, za poljoprivrednike, da se ne koriste poljoprivrednici samo kad se glasa i nekada kad se išu u vojsku. Mora da se zna domaćin i u kući, i u gradu, i u Srbiji. Da se zna ko je odgovoran i da se zna kod koga je, kako naš narod kaže, kesa. Jer Jagodinci će glasati da Ivica Dačić bude premijer, broj 2, SPS, Jedinstvena Srbija i Zeleni. Još jedan jači aplauz za pobedu, jer ćete vi pobediti, a mi da budemo vaše sluge. Hvala vam puno, mnogo vas volim i pozdravljam vas. Ovaj tim predstavljen je i u jagodinskom selu Ribniku. Jagodina je u mnogim stvarima u zdravstvu pionir u Srbiji, istakla je doktorka Jasmina Spasojević, dodavši da su to bile ideje Dragana Markovića Palme. Preventivni sistematski pregledi koji su održavali u svim mesnim zajednicama, gde je
većina nas ovde prisutnih takođe učestvovala, gde ste bili pregledani od strane svih lekara, imali u tom trenutku dostupne lekove koji su bili propisani ukoliko je bilo potrebe za tim. Takođe, još jedna njegova ideja je da olakša našim bolesnicima, onim pacijentima koji možda nisu imali prava da putuju u teretu fonda ili čak nisu imali prava da pratioce povedu, pa je tako organizovao prevoz za besplatan prevoz do drugih kliničkih centara Beograd, Niš, Kragujevac. Predsednik Jedinstvene Srbije, govoreći o ukrajinskoj krizi, rekao da građani Srbije mogu po tom pitanju mirno da spavaju. Ono što sada svaku porodicu Srbije plaši, odnos Rusije i Ukrajine, i kao eto, zakačeći Srbiju ili ne znam, Srbija će imati problem. Ne, Srbija neće imati problem. Srbija je vojno neutralna i Srbija doživela 99. godine NATO agresiju i mi vrlo dobro znamo kako izgleda kad padaju bombe. Spavajte mirno što se toga tiče. Ja vam ovo ne govorim zato što sam ja izmislio tu priču, nego jednostavno na osnovu informacija i međunarodnih i domaćih, to je moj zaključak. Država je imala sastanak i ja mislim da smo dobar predlog napravili za odgovor. Tu nikada ne mogu da budu zadovoljne obe strane. Nekom će da zasmeta nešto, ali je važno da Srbija ima svoju politiku. I u Novom Laništu su meštani u velikom broju u Domu kulture dočekali koaliciju SPS, Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije, listu Ivica Dačić, premijer Srbije. U Jagodini postoji jednostavna, ali i jedinstvena formula koja glasi: budžet troše građani, a ne političari. Ja sam u gradskoj upravi u Skupštini grada zadužena za budžet grada. Kada sam počela pre više godina da radim u budžetu, naš predsednik Dragan Marković mi je rekao: ovde je pravilo da budžet troše oni koji ga pune. A to ste vi, meštani Novog Laništa, meštani svih naših sela sa teritorije grada i svi naši sugrađani. Međunarodnu popularnost Srbije treba iskoristiti kroz investicije i izvoz, rekao je Dragan Marković Palma. Srbija je međunarodno popularna i mi treba da iskoristimo tu međunarodnu popularnost da što više investitora dovedemo, da što više robe izvezemo u neke druge države, i ko iskoristi taj vremenski period, bit će dobro i za gradove i za građane. Ko čeka samo na Beograd, da mu pomogne samo Beograd, Beograd ne može pomogne svim gradovima u Srbiji, jer imaju i neke druge poslove. Ja sam siguran da mi na ovim republičkim izborima ćemo pobediti ubedljivo u našem gradu. I mi smo stekli uslove, naš grad Jagodina, još pre 8 godina da uđemo u Evropsku uniju. Kada bi pojedinačno gradovi ulazili u Evropsku uniju, Jagodina bi bila prvi grad gde bi ispunjala sve uslove da uđe u Evropsku uniju. A kad izađete na izbore, kažete sebi: glasamo za dela koje nam je omogućila naša lokalna samouprava. I ono što naše oči vide, ne može niko da nam ospori, jer ne glasa se preko društvenih mreža. Društvene mreže su jedno, a dela i rezultat je drugo. I u Starom Laništu je bio pun dom kulture na konvenciji liste Ivica Dačić, premijer Srbije, koalicije SPS, Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije. Važno je da svaki tim ima svog domaćina, rekao je poznati jagodinski hirurg dr. Rodoljub Todorović. Lokalna samouprava treba da ima dobro rukovodstvo. Jagodina, grad Jagodina i 52 sela imaju sreću poslednjih 18 godina na čijem se čelu nalazi Dragan Marković Palma. Našu pobedu u Jagodini nećemo da slavimo, jer se naša pobeda u Jagodini podrazumeva, rekao je Dragan Marković Palma.
Naša lista se zove Ivica Dačić, premijer, SPS, Jedinstvena Srbija, Zeleni, broj 2. A za predsednika Srbije glasajte Aleksandra Vučića. On da postane predsednik Srbije, a mi da imamo veliki broj poslanika u parlamentu i da se borimo za svakog čoveka u Srbiji, a posebno moj interes je da zaštitim svakog gospodina poljoprivrednog proizvođača, jer se razumem u to. Znam i da orem i da sušim meso i da proslavimo ne pobedu, šta bre da slavimo? Pobedu. Pa pobeda se ne slavi, pobeda se podrazumeva. Slaviš meso kad si iznenađen. A mi imamo dela, imamo rezultat. Šta da slavimo? Da igram Žikino kolo. Konvencija ove koalicije održana je i u Domu kulture u Kočnom selu. Naš cilj je da približimo politiku mladima, naglasio je apsolvent Fakulteta političkih nauka Veljko Milosavljević. Šta je naša ideja? Naša ideja jeste da približimo mladim ljudima politiku, da mlade ljude uključimo u društveno-političke procese, da pokažemo mladim ljudima da politika nije strana, jer je politika svuda oko nas, jer na mladima svet ostaje, a za Jedinstvenu Srbiju mladi su zakon. Kočino selo je odnedavno poznato i po novo izgrađenom turističko-istorijskom kompleksu Kočin hrast, a portparol Jedinstvene Srbije Života Starčević upravo je u tom kontekstu uporedio kapetana Kočo Anđelkovića i Dragana Markovića Palmu. Vi ste domaćini, vi ste potomci Koče Anđelkovića i još od turskog doba ste pokazali da ne volite da vam drugi, neki sa strane kroje kapu. Pokazali ste da volite svoju sudbinu da uzmete u svoje ruke. A s obzirom da je tako stanje i s obzirom da se na listi broj 2 nalazi jedan od vas, vaš i naš, Dragan Marković Palma, ja sam siguran i ubeđen da će celo Kočino selo glasati i podržati ovu listu. Koča Anđelković vas je uveo u istorijske čitanke, a Dragan Marković Palma vas je stavio na turističku mapu Srbije. I to sam siguran da će Kočino selo, čim prođe ova korona, biti najposećenije turističko mesto kada su u pitanju školske ekskurzije, kada je u pitanju porodični turizam i izletnički turizam. I to je nešto što vi dobro znate i od čega ćete svi imati korist. Marković je naglasio i važnu ulogu grada Jagodine i njenog rukovodstva u kontaktu sa ambasadorima najuticajnijih svetskih država. Želim da vam kažem da Jagodina posle Beograda je bila glavna destinacija za strane ambasadore. Ambasadorka, odnosno vršilac dužnosti Amerike, Jennifer Brush, 2 godine je imala tu funkciju u američkoj ambasadi, 8 puta je dolazila za 2 godine u Jagodinu. I naši stavovi su bili dijametralno suprotni od onoga što je Amerika zastupala kada je u pitanju Srbija. Pre kraja njenog mandata ona se promenila jedno 30%, to je veliki uspeh da ubediš nekog Amerikanca da je istina na srpskoj strani. I ne samo ona, nemački ambasador koji se zvao Wolfram Maas, a Nemačka isto imala glavnu ulogu za bombardovanje Srbije, čak je bio i na jednoj mojoj slavi, 5 puta smo se sreli. Ambasador Velike Britanije Steven Wolfram isto bio je 4-5 puta u Jagodini i ja u njegovoj ambasadi, njegovoj rezidenciji sam bio gost. I da vam kažem, mnogo je važno da ti ambasadori čuju nas iz unutrašnjosti šta je Srbija i šta je sve Srbija doživela poslednjih godina. I svako od tih ambasadora, a u Jagodinu dolazilo preko 40 ambasadora, od 40
neću reći da su nam 30 bili neprijatelji, ali su bili protiv Srbije. Njihov stav posle prestanka mandata se promenio. Ne odlaze sa utiskom u zemlju iz koje su došli u Srbiju kao funkcioneri, već je utisak neki drugačiji, a posebno kad dođu u Jagodinu. Jer Jagodina zna da proceni i da ugosti svakog čoveka, posebno te iz nekih država koji su stiskali dugme da se bombarduje Srbija i uništava srpski narod. Mi to nikada ne možemo da i zaboravimo, ali moramo da sarađujemo. Ambasador Kine dolazio jedno 20 puta u Jagodinu, Liman Čang, i zahvaljujući njemu smo prodali iz Klanice one nogice gde su ovi beogradski mediji me zafrkavali kad sam onoj kesi pokazao da i nogice smo prodali. I ne samo to, nego dosta su pomogli Srbiji i nova ambasadorka Kine, današnji ambasador Rusije, kao i sva tri prethodna, postanu veliki prijatelj sa našim gradom.